ti si to potpisao, krio si od nas, nisi vam rekao za to, iako smo svi živjeli u internatu, i jedan dan dolaziš, donosiš muzički stub. Muzički stub, da. Ja beše 3 ili 6 onih CD-ova što se vrte. To je tad bilo... Tako se rekao da je Čale prodao drva neka. Da, i mi ga pitamo šta je bilo, odakle ti lova za ovo. Kaže, prodao Čale drva. Šta ću, rekao mi da ćutim, brate, vi me napali odakle lova, šta vas briga odakle lova, Čale prodao drva, bre, šta? Čale vredan. Eto, viš, kad laveš drugare, viš kako se vratilo, brate. Plati 3,5 miliona. To je bila ta njihova dobra namera i hvala im na tome.